Hier, il y a un collègue coach, je pense que c'est le coup de pied, le coach avec ce jury. Namerno maskira tih 100 evra u formu, u formu davanja s tvoje strane, zapravo je primio iz američke ambasade. Da, to će biti, sad ću ja da predstavim ovaj, kako se zove, goste, jedan, visoki goste. Evo, došao nam izdavač, ja kad predstavim ovaj, ljudje, Vesna Tošić, ona će vas pozdraviti. Vesna, odi ti onda ovde. I eto, rekli smo, da, Vesna, ti. Ovako, ej.